meni je jako drago što nas dve i dalje sedimo ovako jedna pored druge, jer to znači da mi imamo i narednu gošću. S nama ovog jutra Jelena Đorđević. Naša draga prijateljica. Da, svi znate da je Jelena PR kulturnog centra Kruševac, ali kao naša gošća i naša prijateljica ovog jutra u jutarnjem pulsu. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Nekom je već dan. Da, upravo tako. Dobar dugo smo već budni u studiju. Pa eto, možemo za sam početak da kažemo kako je bila ova 2019. godina kada si eto konkretno ti, Jelena, u pitanju. Po čemu ćeš je pamtiti? Hvala Bogu, nije bila loša. Ni u kom pogledu, svi smo živi, svi smo zdravi, na prvom mestu moja porodica i tako dalje i tako dalje. Znači, moji dragi ljudi oko mene, prijatelji i svi oni koje ja zaista volim, cenim i poštujem, nije bila loša godina. Sa u svemu, kad se sve rezimira i skupi, preživjeli smo. Šta je ono što bi želela da zaboraviš? Da li se desilo nešto? Hvala Bogu, nije. Ali dobro, ništa ne treba zaboravljati u životu. To je ovako jedan savjet ka mlađoj osobi od mene. Nešto nam služi kao lepo sećanje, a nešto kao dobra škola. Tako da uopšte nema nečega što bih želela da zaboravim. Nije bilo ničeg ružnog što nije za pamćenje. Koje ciljeve si zacrtala za 2020. godinu koje želiš da ostvariš? Velike. Možemo da čujemo koje su to cilje. Bar delić. Pa dobro, znate da radim u kulturnom centru, znate čime se bavim i da sam eto na čelu jednog divnog udruženja i zajedno sa mojim divnim i dragim drugaricama radimo zaista nešto korisno. Želim da eto to se zaista malo unapredi, da se poveća obim, da jednostavno budem ja neki inicijator nekih lepih događanja u kulturnom centru, nekih lepih koncerata koji će da nas očekuju tokom godine, sljedeće godine, pre svega tokom leta i tako. Uvek i za jednu ovako, za jednu crticu više nego prethodne godine, ka tome naravno svi strepimo da budemo što bolji, da napredujemo u svakom smislu, u svakom pogledu i nadam se da ću da imam 10 kila manje. Za početak. To je san onako svake žene. Posle ovih novogodišnjih praznika, bar što se mene tiče, teško, ali vidjet će. Pomenuli ste naravno i kulturni centar, mnogo se radilo, mnogo događaja, manifestacija. Šta je možda ono što biste izdvojili da je bilo najinteresantnije? Što se tiče kulturnog centra, godina je bila jako lepa. Zaista smo imali sijaset dobrih koncerata, pre svega dobrih koncerata. Imali smo književni program onako na zavidnom nivou, znači zaista pisci koji su na glasu, književnici i pesnici su bili gosti na našim scenama, scenama kulturnog centra. Znate sami ko je sve gostovao kada je muzika u pitanju, baš onako da se pohvalimo. Možda bih obratila pažnju, pored svih ovih naših divnih zvezda koje su bile kod nas, Kaliopi i tako dalje i tako dalje. Meni je onako posebno emotivno ostao drag koncert u sećanju grupe Lololovina koji je letos održan ispred kulturnog centra Kruševac. Mislim da je pola Kruševca bilo na platovu i da je to onako specifična vrsta muzike. Ljudi su došli iz Australije, svirali su za nas. Tako da mi je to onako baš eto, jedno divno i lepo sećanje, pre svega na koncert, a nakon toga naravno i na upoznavanje s takvim ljudima, što sam upoznala takve ljude kakvi su oni, onako najupušteniji muzičari koje sam videla, bez ikakvih, znači pre svega skromni ljudi. Znači tokom leta u 2020. možemo da očekujemo nešto slično. Ja se nadam još u većem obimu, zaista zato što pripremamo, svi urednici zaista vredno rade. Imali smo puno dečjih programa, imali smo, kao što rekoh, muzičkih programa, klubskih programa, književnog programa. Marija Stojdinović je likovni program ovako postavila baš na jedan zavidni nivo. Likovni studio Majolić, Lidija Užarević je sa novom predstavom prevazišla samu sebe. Definitivno pomagao je Nemanja, naš novi član kulturnog centra, Nemanja, naš Petronijević, dramaturg. Svi smo dali sve od sebe da ova godina prođe u duhu kulture, jer 100 puta sam pomenula, za one koji to već još uvek nisu čuli, kultura u bukvalnom prevodu znači čuvanje. Da bismo nešto imali, moramo sačuvamo ono već što smo stvorili i nešto na čemu temelj jedan, na čemu se sve ovo ostalo i gradi. Šta je ono po tebi što misliš da nedostaje, a što se tiče kulture u našem gradu? Pa da vam kažem, što se tiče naše ustanove,
Tu bih recimo nadovezala i biblioteku i istorijski arhiv i muzej. Mi se zaista trudimo, bez lažne skromnosti, zaista sa ovim čime raspolažemo promovišemo kulturu na najbolji mogući način. E sada sa one druge strane, s obzirom na činjenicu da sam puno istraživala i radila emisiju Kuda idu naša deca, primetila sam da se roditelji malo bave decom. Evo recimo kroz ove novogodišnje žurkice i tako, prosto primećujete neke stvari kada dete dođe, kako se ponaša. Dakle, sve to što ide iz kuće, tu negde malo manjka. Roditelj treba da nauči dete kako se ponaša u restoranu, kako se ponaša u sali gde se održava program i roditelj pre svega treba da dovede to dete. Da ga pre svega vodi sa sobom, da bi ono sve to videlo, jer deca uče prema našem modelu, a naravno ne uče prema onome što i mi njima pričamo. Sada mi recimo razbucamo ovo i bacimo, a detetu tražimo da to bude sklopljeno i skockano, to tako ne ide. To je možda i jedan zaista dobar savet za 2020. godinu. Da se bavimo deca. A deca budu na prvom mestu. Tako je, tako je, jer deca su nešto na čemu počeo ovaj svet. To je naša svrha života, svakog od nas naravno. Prvo deca, nakon toga ona druga deca, unučadi, sve redom kako ide. Ja se iskreno nadam da ćemo u ovoj godini, ako ništa drugo, imati manje posla kada je u pitanju humanitarni rad, da nam deca budu živa i zdrava pre svega, da nema onih teških bolesti i da jednostavno, eto, živimo zdravu i srećnu novu godinu koja nam predstoji. Evo, ja moram nešto da te pitam, malo pre smo pričale sa psihologom o prazničnoj euforiji. Šta ti misliš o tome i o tome što ljudi non stop sada idu u kupovinu i što su svi oko nove godine ushićeni? Pa ne znam, meni je to onako više vezujem za mlade ljude, za omladinu, za decu. Nova godina za njih predstavlja to što predstavlja. Meni je sasvim sve jedno. Dan kao znači, svaki drugi, euforije. Što baš sam pročitala negdje, kaže, ako čekate nešto, jedino što ćete da dočekate i što je sigurno da ćete da dočekate Nova godina. Meni je, da ja tako živim, a pretpostavljam da živi tako i većina ljudi, Nova godina, Nova godina, Nova godina. Ja ne znam kad proleti onaj deo između i sad smo stariji i stariji. Smatram da uopšte nije potrebno ovakav jurnjeva po gradu, ova dva dođu do vas, saista je velika gužva. Treba da je doživljamo to kao sve drugo. Možda bi trebalo da imamo neku euforiju, neke očekivanja što se tiče porodice, u smislu eto da se tog dana ili sutra da se okupimo, da budemo zajedno, da jednostavno eto, imamo neke planove da ta porodica onako napreduje u svakom smislu, a što se tiče ovog spremanja i trke po restoranima, ništa posebno. Prošle nedelje održana je akcija dobrovoljnog davanja krvi, njihov osmeh nema cenu. Kako je sve to proteklo i hoće li se nastaviti naravno i u narednoj godini sa takvim manifestacijama? Već je, evo, zaokružili smo punih 11 godina, dakle, od sutra ulazimo u 12. godinu projekta Njihov osmeh nema cenu, koji smo bukvalno, znate zašto je uradili, zato što je preminulo dete, koje je imalo na primjer dozu trombocita pre nekih 11 i po godina i to traje sa tri akcije godišnje, dakle redovno u aprilu i u decembru, jedna vanredna kada je nestašica krvi u toku leta kada su po ljudi podmorima, imaju manje mogućnosti da daju krv. Tako da eto, ponosna sam zaista što se ta mreža održava, bilo je preko 30 jedinica krvi i dobrovoljnih davalaca, više naravno nisu svi mogli da daju. I htjela bih da napomenem, bilo bih daleko, daleko više, ali mi imamo ljude, među kojima sam i ja, koji se odazivaju na poziv svaki put kada je potrebna neka jedinica krvi za neke koje se leče ili je neka operacija u toku. To se održalo, sve više i više ljudi koji se priključuje. Znate i sami da kada se prepozna dobra ideja, uopšte ljudi ne obraćaju pažnju na to gde je sedište tog udruženja i tako dalje. Priključuju se, počev od divnih, dragih ljudi, naših muzičara, muzičara grada Kruševca, koji su uvek i slovima uvek propratili ono što mi radimo, da li je hor u pitanju, da li su pojedinačni koncerti kad je potrebno za neko dete. Čini mi se da zaista širimo jednu dobru energiju, jednu pozitivnu energiju pre svega, u smislu da eto okupljamo ljude,
Jer to je u stvari to jedinstvo, čovjek jedan kao i pojedinac ništa ne može da uradi. Ali kada nas je više, znači kao što eto radimo i mi pravimo naravno divnu saradnju, odakle bi sad ljudi znali da mi pravimo koncert ako vi na televiziji to ne obnarodujete, pa ide reklama, pa se sve to vrti, pa kroz vesti i tako, svako ima svoj doprinos u cijeloj priči i epilog je da uradimo jednu sreću priču i da vratimo osmeh na lice deteta, jer kako kaže naš projekat, njihov osmeh zaista nema cenu. I za sam kraj, šta je to što ćete poželjeti našim gledaocima u novi 2020. godini? Želim svim našim dragim gledaocima, mojim dragim sugrađanima, vama dvema i svima ovima što stoje ovako u studiju, Draganu, koga niko nije pomenuo i tako dalje, ali bukvalno svima, pre svega puno zdravlja. Da su vam živa i zdrave porodice, članovi vaših porodica, da se radujete svakom trenutku, taj trenutak se ne ponavlja, da shvatite, svi da shvatimo da smo svakog dana sve stariji, da se nikad ne zna šta nosi dan, šta nosi noć i da uživamo u svakom onom trenutku koji nam Bog da, da ga živimo u zdravlju, slozi, radosti, ljubavi, da eto, poštujemo jedni druge, da budemo primjer za sve oko nas, znači svojim primjerom da dajemo kako treba ljudi, eto jednostavno da se ponašaju i kada neko vidi da vi non stop ste ljubazni, da radite neke lepe stvari, da pomažete nekom, pa poželeće i taj neko pored vas to da radi. I ja sad više mogla bi da vam pričam do sutra. Želim vam sve najbolje na svetu kao što želim svom detetu i svoje porodici. Hvala. A vas dve ljubim i želim da lepo provedete ovako večerašnju ludu noć, kako je zovu, i sutra eto u sklopu svojih porodica. Hvala još jednom što ste izdvojili vreme. Naravno, mi želimo vama sve najbolje i da se družimo i u novoj godini. Daće Bog.